Petrovi zla, usuditi se hodati po tananoj, skoro nevidljivoj liniji između svetova, baciti rukavicu u lice predrasudama, serviranim činjenicama, naglas i bez kompromisa se jednom carstvu prikloniti i u knjizi i u komentarima u odnosu na istu. Koristeći pri tome obrazovanje, imaginaciju i pero, stvari su koje Baneta čine upravo u ovoj knjizi, i razlozi su zbog kojih zaslužuje poštovanje i aplauz. Idući sigurno kroz istoriju, koja je nepresušni izvor tema i likova, bira ovoga puta za temu Obrenovića. Fascinantne i dominantne u okviru srpske istorije. Nepoznatim činjenicama o dinastiji Obrenović, detektivskim zapletom, neobičnim junakom, ne ja bih rekao junacima, jakim ženama toga doba, tajnom Đure Jakšića, paralelom između Srbije 19. i 20. veka, tragičnom ljubavi, vetrovima koji se svađaju. Razlozi su, siguran sam, zbog kojih ovu knjigu trebate imati u svojoj biblioteci. Za početak, ja bih Baneta pitao, Bane, otkud ovo interesovanje za srpsku istoriju i koliko je zvanična istorija, koliko fikcija, legenda, mit, uticalo na nastanak ovoga? Za početak, sve to što si rekao nije tačno. On je deo kad me pao, ništa. On je veliki drugi prijatelj, tako da je to napisano, ništa toga nije tačno. Interesovanje za Obrenovića je logično. Znate kako se ranije zvala Soko Banja? Aleksina. Znate da je tu, da je knjaz Mihajlo poterao Miloša Obrenovića da ga ubi. Lični doktor, ne mogu da se setim imena, iz Austro-Ugrske je došao, bio lični doktor Miloš Obrenović i rekao mi da nikako ne ide u Aleksinačku banju, to može da ga ubi. Prvo put do Aleksinačke banje, drugo, da njemu uopšte ne odgovara ta klima tamo, i to će da ga ubi. Miloš Obrenović je posle, ali naravno Mihajlo je rekao, ne tata, tato, cepri ti u banju, veruj mi, bit će ti bolje kad se vratiš. Bilo mu je bolje, umre posle 2 nedelje. Tako sad mu nije ništa, što bi rekli Stopalovići. Ali cijela ta dinastija Obrenović nekako je preskačena, nekako, kad pričamo o monarhiji, pričamo o Karađorđevićima, ja iskreno ne volim Karađorđeviće, jer kad god je bilo loše u ovoj zemlji, oni su uvijek bežali, neka me neko demantuje. Mislim da je to dinastija koju smo prerano ubili. Kao da nas grize savest zbog tog ubistva, zbog tog klanja u dvoru Dragi Mašini i kralja Saša Obrenovića, kao da se stidimo i da ne želimo da pričamo previše o toj dinastiji. Dinastija koja je mnogo više dala, iskreno, Srbiji, dinastija koja je uvela Srbiju u Evropu, u pravom smislu te reči, dinastija koja se oslobodila od Turaka, u pravom smislu te reči, dinastija koja je dala pesnike, dinastija koja je dala ljubavnike, koja je dala mecene. Vi znate da je knjaz Mihajlo bio najveći kolekcionar Toulouse-Lautreka. Kako je bio najveći kolekcionar? Odakle njemu dela Toulouse-Lautreka? Toulouse-Lautrek je živeo u javnoj kući, koje je knjaz Mihajlo posjećivo u Parizu. Vrlo jednostavno. Tako da je on tu video njegova dela, oduševio se i bio je najveći njegov kolekcionar. Pesnik je bio, znate sve što se Bore misli, moja njegovu pesmu. Da, o ovom kralju Milanu i da ne pričamo, oslobodiocu koji je oslobodio u stvari ne ove vaše krajeve, Aleksinac je bio slobodan u to vreme, od Draževca na dole, Niš, Pirot, Vranje. Praktično Aleksinac je bio tu negdje granice, 10 km od granice. I dinastija koja je mogla još da da ovoj zemlji, međutim desilo se to što se desilo,
I meni je jako krivo što se to desilo, jako mi je krivo, skoro su me u intervju, baš i danas izašao na Laguninom sajtu, kao s kim bih voleo da nakon vetrova zla popričam, ja sam rekao s nekim od Obrenovića. Šta bi se desilo, ili bi me pozvali na ručak, ili bi podigli tužbu protiv mene, zbog ovoga što sam napisao. Ja ih nisam hvalio, nisam ih ni kudio, ono što sam saznao iz istorijskih izvora, 50% je moja fikcija. Međutim, ono što je interesantno kod njih, to su njihove žene, žene Obrenovića. Ja sam dao poseban akcenat baš njima. Pa više su te njihove žene, pre svega Anka Konstantinović, inače bratanica Miloša Obrenovića, da, ćerka njegovog rođenog brata Jevrema, zvali se Anka Pomodarka i Anka Pomodarka je rekla u jednom trenutku ja više neću da nosim popke, odo ja u Beču da kupim lakovane cipelice. Onda su mnogi žene iz tog doba, naravno koje su imale novce, koja je već je počela da se javlja ta jedna nova bogataška klasa, buržoaska klasa, jer je Srbija jedna od prvih zemalja u Evropi koja je ušla u buržoaziju nakon buržoaske revolucije. U Francuskoj Anka Pomodarka je žena koja je pričala nekoliko jezika. Anka Pomodarka je žena koja je svirala klavir i gitaru. Anka Pomodarka je bila jedna jako lepa žena i Anka Pomodarka je spavala sa pola dvora u svojoj. Sad, da li ćemo da joj suđemo zbog toga? Da. Mali dvor bio, nije, tako da nije. Sad, da ćemo da joj suđemo zbog toga ili nećemo, ja kažem da su Obrenovići, pa ne znam, možda naše ogledalo i da kad hoćemo da pljujemo po njima, treba prvo mi sami da se pogledamo u ogledalo, što reče Hrist, ko je bezgrešan neka prvi baci kamen. Tako da sam ja uvijek za to da se ti Obrenovići brane, pa i njihove žene. Jedna od drugih žena, znam, produžio sam odgovor, ali nadam se da sam interesantan. Jedna od drugih žena jeste i Jelisaveta Savka Obrenović, udata Nikolić. Udata je bila za nekog Bilmeza, koji je bio bogat, naravno, neće. Ona je bila ćerka Miloša Obrenovića, bila je strašno poznata beogradska lepotica, u njoj su se pesme pevale. Ona je jedna od junakinja u mom romanu, naravno totalno fiktivno, imala je pet deca, što bi se reklo, i bila je verna žena, dok je kod mene u Vetrovima zla ona ulazi u ljubavnu aferu sa mojim glavnim junakom, Jevremom Utvićem, nezadovoljna svojim brakom i svojim životom. Sve te žene, onda ne pominjem baba Višnju, koja je majka Miloša Obrenovića, koja je bila izuzetna žena, iz porodice Teodorovića, odakle u stvari kreću Obrenovići, jer Miloš Obrenović je u stvari rođeni Teodorović, majka mu se udala za Obrena, od njega su poslali Obrenović. Miloš Teodorović je njegovo rođeno prezime. Miloš Obrenović je uzeo svog očuha praktično. Miloš je odatle kreću Obrenovići. Baba Višnja je bila jaka žena, onda da ne pričamo o Ljubici, Miloševoj ženi, koja je ubila, kažu jednu ljubavnu istoriju, izgleda da ih je ona malo više pobila, nego to istorija ne prizne, kao jednu ubila, znali ih je za sve. I bili su, uopšte Obrenovići imaju tu neku krv, tu uslovno rečeno, ljubavničku, mi bi sad rekli, švalerašku, imali su svoje vile. Miloš Obrenović imao vilu u Konstanci, na Crnom moru, gde je, što se kaže, dovodio svoje naložnice i ljubavnice i ne zna se koliko su vanbračne dece imali, to se nikad nije saznalo, verovatno i dan danas postoje potomci sa Obrenovićevom krvju. Upravo na toj istorijskoj bi se zadržao priči, odnosno da ti koristiš u činjenici i fikciju. Imao si interesantne anegdote, s obzirom da su ti čak i rekli da ti grešiš, da to nije tačno. Pa rekli su slučaj da to nije tačno što si ti napisao. Pa mi pisci se stalno, da kažem, uslovno rečeno koljemo sa istoričarima, jer istoričari nama zameraju da to što mi pišemo nije tačno. Meni kao piscu, ja imam totalno pravo da pišem šta god hoću,
dok pravi svoj sve, da li je to tačno ili nije, da je apsolutno nebitno. Baš sam Predrag Marković, bili istoričar, onaj sa kosicom, onaj mlađi tip, izuzetno poznat i popularan, s njim sam skoro pričao i on mi je rekao baš da je Vetrovi zla počinje, neću ništa novo da vam otkrijem, onome ko nije ništa važno da vam otkrijem, onome ko nije pročitao knjigu, počinje ubistvo Miloša Obrenovića. I onda su istoričari skočili na mene, Miloš Obrenović je umro. Ovo ljudi, mogu, moja knjiga, ostala. I onda mi je Predrag Marković rekao, slušaj, kaže, znaš šta, ima sad neke najnove indicije, neki koji proučavaju Obrenoviće, kada su tvrdi da je on stvarno bio ubijen, znaš, Tako da ta moja fikcija, u stvari, nije fikcija ispala, nego ispala stvarno da su stvarnosti, da su činjenice u pitanju. Tako da sa istoričarima ne treba da se, skoro me je neki napao istoričar, baš me onako napao, a sad se ja baš onako odpravim. Koliko dugo istraživanje ide jednog pisa kada se bavi istorijskom temom? Istraživanje ide, sad zavisi od teme. Sad zavisi od teme, evo, tu je vidim Peta žica, moja najnovija knjiga izašla pre 10 dana, ali ona nije tema. Večeras, tu ćemo februara kada mi ponovno uplati honorar, pa ćemo ovih 300 evra. I, samo se smejte, u Petoj žici sam morao da proučavam život monahinja. A verujte mi da kada trebate tako nešto radite, vi naiđete na zid ćutanja. Ja sam pričao sa monahinjama koje nisu uopšte. Oni su odmah okretali priču o Bogu, okretali priču o religiji. Ja sam rekao, dobro, čemu spavate, kako se zove ovo što radite, kad ustajete. Zanima me dan jedne monahinje u manastiru. To je zid ćutanja. Ne su zid ćutanja. Pa znaju, tamo žive, mislim, godinama su, ne smiju bez igumanije ništa, tako da sam ja morao da se snalaze na razne načine. Druga stvar je što je moja monahinja u Petoj žici, osim što je lažna monahinja, ona završava u zatvoru. A tamo je još veći ćutanja kad sam ja probao da saznam neke stvari, kad ustaju, kad šetaju, pogotovo što je moja monahinja trudna, pa dolazi u zatvor trudna, pa u Požarevcu imate odvojeni deo za žene trudnice, pa su one tamo, dete se porađa u Požarevačkoj bolnici, godinu dana sa majkom, zavisi od toga na koliko majko suđena, godinu dana tamo, posle toga oduzimaju dete, daje se ili ocu ili staraocima ili ide u dom. Jako mučne stvari, to je sve nešto što sam morao da proučavam. Ali to su stvari koje su ovde, znaš, gde možda odeš, ćeš da odeš u Požarevac, ćeš da odeš do, ne znam, nekog ženskog manastira, da probaš, neko je bio tamo, ali niko nije živo sa Obrenovićima, znaš, da priča te stvari. Oko te Anke je baš bilo puno, čak imam nekoliko romana o Anki Konstantinović, ali to su opet, da kažem, onako... Što su podaci koji bi... Pa, to su podaci na koje ti ne smeš mnogo da se osnoviš, ako hoćeš da praviš baš neku pravu istorijsku priču, ali s druge strane ti daju barem podatke da ti sam razviš neku svoju fikciju. Znači, istraživanje, zavisno od teme, može da traje kratko, može da traje puno, i ona, izvini, ona je mnogo duže traje nego samo. Sam si rekao, istorija je fikcija i možda je to jedan dvosjekli mač da ne dođe u situaciju da neko kaže, eto, nisi u pravu i jesi u pravu, urednik upravo ove knjige Dejan Stojiljković, tvoj dobar prijatelj, i on je imao priliku, čuo sam da je izjavio da je, recimo, Dobrica Ćosić njemu rekao da kada je pisao Vetrove zla, potomci... Ne, ja sam napisao Vetrove zla, on je pisao Vreme smrti. Vreme smrti, oprostite, Vreme smrti, da su mu se potomci Vojvode Mišića... Da, bunili se da to nije tako kao što jeste, on je govorio, ljudi, jel mi znate što je on pričao? Pa ne znam ni ja, ali smem valjda da kako se je našao Vojvoda Ževanj Mišić tog Prvog svjetskog rata, šta je pričao, da su se javili njegovi nastavnici, kao naš deda nije bio takav. Se vi sećate vašeg deda? Pa ne sećate, pa mislim o čemu ne pričamo. Meni kao pisao stvarno da je zapravo da o bilo kom na vama pričao šta god hoće. To je pišao šta god hoće. To će to vam nešto da pa kada neće. Ja druga stvar. Ali mi da je zapravo, vi ste Bog, kad pišete vi stvarate svet i to je najlepša stvar u pisanju, da možete da pišete šta hoće da stvarate, da menjate. Hoću da naučim da čitam. Rekao je jednog dana majici stajajući ispred nje, čvrsto uveren u ono što kaže.
čvrst u svojoj rešenosti. Upirio se nju onim svojim lepim, plavim očima. Petrija ga je dugo odmeravala, pa onda istukla. Pa ga onako uplakanog zagrlila i ljubila, posela ga na koleno, obrisala mu suze i sklonila tamnoplavi pramen sa čela. Šta su ti to? Upitala ga je. Učen čovek da budeš, sudija, da vidiš svet, da vodiš zemlju. Za to ti ne trebaju škole, knjaz je nepismen. Imam neka pitanja na koje niko ne može da mi odgovori. Možda ću ih naći u knjigama, odgovorio je on, sav ponosan na svoju radoznalost i želju za otkrivanjem novog. Kao mator čovek zboriš Jevrime Utviću, čudna ptico. Ma otkud ti takav rečnik? Od koga si učio? Možda ja mogu da ti odgovorim na neka pitanja. Ti ne možeš ni da mi kažeš ko mi je otac, a kamoli. Onda ga je ponovo istukla. Ljubila ga je tek kad se uplakano spavao. Odlučila je. Njen sin će naučiti da čita i piše. Vidimo, glavni junak ima tu der, ali i prokletstvo, rekao bih, da razgovara sa motivom. Zbog čega ovo metafora? Jever Mutić je jedna bitanga, inteligentna bitanga, raskop. Zašto je raskop? Tamo neću otkrivati. Nekako mi se smešlo, čak i mesto vladike, jer je bio tako inteligentan i pametan i promoćuran, da mu se smešlo jedno tako mesto. Međutim, desilo se to što se desilo, ne mogu se da vam kažem. Pročitat ćete, nadam se, i on je njegov život je krenuo totalno drugim putem. Međutim, on nije skidao, on sve vreme ne skida svešteničku mantiju, jer jednostavno toliko je jak da niko i ne sme da se usudi da mu traži da je skine, bez obzira što je raskop. I on i dalje, gde nema popova, on i dalje obavlja svešteničke dužnosti, iako ne bi smeo po kanonu. I on samo u jednom trenutku kaže, oprostit će mi Bog, on zna zašto radim sve ovo. A Jever Mutić je isto oličenje svih nas. I da on je mi. A on kad se pogleda u gledalu vidi i dobro i loše. Isto kao i mi. Sad, koliko mi sami želimo da priznamo neke naše slabosti, neke naše grehove, to je problematično. Duhovi koje vidi Jever Mutić su duhovi, su prokletstvo njegove majke, koje se predalo na njega. Ti duhovi su, ne znam, jedan način da se u književnosti otkriju neke stvari koje ne mogu na drugačiji način da se otkriju. Ono što sam pokušao jeste da je recimo u Srba, ima to i u drugim narodima, međutim u Srba je najjači kult mrtvih. To je u stvari kult predaka. Preci su naravno mrtvi i tu već pričamo o kultu mrtvih. U svim religijama postoji taj kult, u svim narodima postoji kult, međutim kod Srba je specifičan iz jednog jedinog razloga. Jednog vrlo onako teškog razloga, groznog razloga, možda i dobrog. Srbi ne veruju. Srbi ne veruju. A ono što bih ja istakao još, to je da je Bane ovde imao jednu radionicu kreativnog pisanja sa svima onima koji su želeli da saznaju tajne pisanja, da pomogne i ono što je karakteristika Baneta, to je da on nesebično želi da pruži pomoć svim mladim talentovnim piscima u njihovom radu i njihovom daljem bavljenju, što iz hobija, što iz profesije. Tu je sa nama Tanja Popović, tu je Igor, Đorđe, ako se ne varam, da li je tu nekoga. I ja sam zamolio, s obzirom da Igor koji je večera sa nama je sa Aleksinačkih rudnika, inače jedan od najboljih poznavalaca odnosno biblioteke na Aleksinačkom rudniku, 14.000 knjiga imamo tamo, redkih, vrlo interesantnih knjiga, on to izuzetno dobro poznaje, bio je sa nama i družio se sa nama u školi, odnosno radionici kreativnog pisanja i ajde, odvojili smo jedan set pitanja koje će on svom profesoru, kako su oni nazivali Baneta profesore. To mi je ovdje baš baš upravo u onom delu, a u razgovoru sa Igorom, on je rekao baš taj ti likovi žena Obrenović, ja moram da pomenem da su u stvari i žena Obrenovića bile izuzetno jake, žene koje su
izgleda i hodila politiku, imala dosta utjecaja u politici, ali neću u tvoj deo Igor da se, pa evo, postaviti neko... Pucaj. Evo ovako. A oni novinari neće završiti filozofski fakultet. Kada sam pročitao tvoj roman, prvo da ti čestitam što je ušao u izbor za Ninovu nagradu. Hvala. Meni se mnogo svidjela ta neka suprotnost između dva glavna ženska lika, između Savke i između Anke. Anka je lik o kome se mnogo zna. Znači, bukvalno može da se nađe mnogo informacija i na internetu i ovako o njoj, dok o Savki ne može ništa. E sad, ima jedan portret koji sam uspio da nađem o Savki, u kome ona drži lančić sa likom svog oca, koji treba da predstavi da ona pripada Obrenovićima. E sad, mene zanima kako si ti istraživao bukvalno za Savku, s obzirom da ima tako malo informacija, jer se o ženama Obrenovićima uglavnom... Te informacije sam saznao, 33 sam dopisao. Ja nisam istoričar, ja sam pisac. I to mi je dalo za pravo. Ono što sam malo pre rekao o Savki, Savka je bila ćerka Miloša Obrenovića, bila je čuvena beogradska lepotica, ima napisa, ima o njoj da se nađu po neki detalji, ali meni je Savka tu poslužila kao neko koga će moj glavni lik da se zaljubi. Tako da mi to dalo apsolutno pravo da ja, kada pišete, gledate da se držite nekih pravih istorijskih činjenica. Drugi svjetski rat je počeo 39. ne možete da pišete da je počeo 43. kad nije. Znači, čak i to možda menjate u nekim žanrovima, ali postoje neke istorijske činjenice kojih se treba držati. Ja sam se držao ko je ona, šta je ona, nisam mogu da napišem da je ona nekad tamo, ona je bila ćerka Miloša Obrenovića. E sad sve ono, njenu ljubavnu priču sa mojim glavnim junakom sam ja naravno ismislio, uopšte nije bilo tako, ali imao sam puno pravo da to uradim. Savka je, imam podatak da je rano umrla, sa 30 i nešto godina je umrla, dok kod mene u romanu ne sam da kažem šta se dešava s njom, onako kažem, sve sam rekao. Šta se dešava sa njom, tako da sam mogo to da radim, kad si pisac, znaš i sam, da ovako seriju, što je milion mitova, legendi, babskih priča, urbanih priča, vrlo je lako pisati, vrlo lako koristiti sve te stvari, pogotovo uzmemo Svetog Nikole, gde sam što god sam mogao ubacio sve te naše i mitove, i legende, i neke rituale čak, koje sam možda zvuči malo pretenciozno i neskromno, ali pokušao sam te neke običaje da sačuvam kroz roman, jer je mnogo lakše i mnogo više ljudi će pročitati moj roman nego što će neko uzeti sad neku naučnu knjigu da čita baš o tome neku temu. Pa evo, meni je drago da kažem da je i promociju tvojeg romana Suze Svetog Nikole smo mi... Ja sam tada imao kao sada, imao sam tada... Isto da je bio mlađi si mnogo i da... Rekao sam tada sam izjavio kako je kritika dočekala tvoj roman, kaže pa još se nije ohladio kritike, nije ni bilo. Uglavnom, prvo i čestitam ti s obzirom i za sve posetioce, a i đake, da znaju da je roman Suze Svetog Nikole ušao kao izborna lektira. Da, izvim, jeste izborna lektira u Subotičkoj školi. U Subotičkoj školi, znači, eto, to je jedan lektira. Đaci su uglavnom Mađari, a profesorka je Hrvatica. Zato i učio. Tako, verovatno. Iskoristit ću nešto što je, ajde da kažem, meni bilo važno, to je Đure Jakšić, pa ću ja pročitati taj citat, nije dugačak. Slika ti je, u stvari, namalana pesma, Utlić. Koliko stihova u pesmi, toliko boja na tla. Volao bih da znam da će moja dela ostaviti trag u sebi, da će neko reći, ovaj Đura Jakšić i nije tako baš loš slika. Ali nije to zbog sujete, verujte. Strane su mi oholost i gordost. Volao bih to zbog nečijih očiju koje će uživati u mojim slikama i možda naći nešto što su godinama tražili. Možda će neko u nekom mom stilu naći seme svoje hrabrosti, rodoljublja
ili same božanske ljubavi. Bojim se za svoju umetnost, raspuka. Čak iako sam siguran da veli. Nigde nema toliko straha i nesigurnosti kao ovdje. Mi stvaramo nove svetove, shvataš li, i od naše mašte, znanja, iskustva, talenta, zavisi hoćemo li stvoriti sklonište za sve ljude. Svet stvoren za nekolicinu nije svet. To je pusto i mračno mesto gde ni sam stvoritelj ne vidi prst predom. Molim. Slika poezija i otkud Đure Jakšić roman? Đure Jakšić u romanu, kad sam proučavao Brenovića, vidio sam da je baba Višnja sahranjena u manastiru Vraćevšnica pored Kragujevca, jer nikada ranije nisam čuo za taj manastir. I onda sam proučavajući došao, bio sam tamo i pričali su mi da je sagrađeno ono posle Kosovskog boja, da su vitezovi koji su krenuli iz tog kraja obećali da vratili se, da pravit će manastir. I vratili su se živi, napravili su manastir u Vraćevšnici, jedan od najstarijih u ovoj zemlji, i baba Višnja, majka Miloša Obrenovića, je tamo sahranjena. Ono što je interesantno, baš u vreme kada knjaz Miloš umire, 1860. godine, je Đura Jakšić bio tamo. Zateklo se, slikao je freske i neki od njegovih najlepših portreta su i dalje, prvo što su tamo naslikani, a i dalje se čuvaju u tom manastiru. Tako da kad se saznao da je Đura Jakšić tu, ne rekao sam, ajde da ga ne iskoristim kad je dobra priča, a Đura Jakšić bio je onako mali, buckast, zaljubljen u njegu gore u Somboru gde već beše, tako da se mi ubacio i tu priču o Lenki. Mnogo je interesantno kad imate, mnogo je zahvalno kad imate mesto, kad imate junake, kad imate vreme i vi od toga možete... To je kao da imate sve materijal.